Pois, caralho, ja sam Krilej, dragi moj ljudi, u ovom videu nastavljamo Brawl vesti. I u nastavku Brawl vesti ćete saznati najzanimljivije vesti koje sam upravo nabavio, kako biste ih saznali, a iz Brawl Stars sveta su. Tako da, sve ćete vidjeti u ovom videu, prije nego što počnemo. Više od pola vas koji gledamo klipa, zapravo nisu subscribe na moj kanal, tako da vas čekate. Ostavite like što ubijete besplatni, a i pogoršite da postoje dobri ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, ja vas smaram, krećemo odmah. Počnemo, dragi moji ljudi, odmah počinjemo sa prvom vešću. Znači, jedan lik je pitao Denija, Deni, da li će u Mapmaker doći takva funkcija da, na primjer, ja kopiram sada mapu Skull Creek i kada je kopiram, jednostavno je uzmem u Mapmaker i prepravim je na svoj način. Rekao je da i da je to na jednoj velikoj listi poboljšanja, ali fora je da se oni fokusiraju na sada neke stvari koje su mnogo važnije za Mapmaker koja će uskoro doći u Brawl Stars. Aha, znači imat ćemo sigurno copy-paste funkciju, ali ćemo imati i nešto mnogo bolje, dragi moji ljudi, sad će čuti sami šta je Deni napisao, tako da super! Druga vijest se tiče toga da je jedan lik pitao Franka, Frank, ima jedno pitanje, da li ćemo možda dobiti treće star powere? On je rekao, dobit ćemo možda dosta stvari. Aha, dragi moji ljudi, pa vjerovatno možda nije smelo da kaže tačno da ne bi dobio otkaz na poslu, ali je veoma jednostavno. Da ćemo već u narednim update-ima moći dobiti treće star powere, nisam vas srećan samo vešću, pisanje vi da li volite treće star powere ili ne, ali svejedno, možda već u narednom update-u dobijemo, a možda i u sljedeći. Da bih vam rekao treću vest, moram prvo objasniti neke stvari, znači neki dan je Supercell objavio ovu fotografiju, e sada ta fotografija nije ništa specijalno, objavio su je čisto iz prdnje, nešto kao fan art. A šta je zapravo fora? Pa fora je to da Colette drži jedan prsten, e sada na tom prstenu se vidi šta? Pa Spajkovo lice, dragi moji ljudi. I jedan lik je zbog toga pitao Denija, Spajk remodel please. A Denija je rekao, Spajk je savršen, nikad nemoj da tražite remodel od njega. To zapravo znači, dragi moji ljudi, Spike nije baš savršen, ima nekoliko bugova, primijetio sam na njemu, mora se to ispraviti, ali fora je da nažalost nećemo dobiti Spike-ov remodel. I posljednja vez za ovu epizodu Brawl Vesti, dragi moji ljudi, će se ticati jedne zanimljive stvarčice, a to je Nova godina. Znači, Nova godina, dragi moji ljudi, veoma blizu, e sada fora je da jedan lik pitao Denija, Deni, da li se igrači mogu spremiti za neki tajni novogodišnji poklon koji ste mu raspremili? On je rekao, pa mogu se spremiti, ali poklona nema. To zapravo znači, dragi moji ljudi, da oni nisu spremili poklon za novu godinu, velika šteta, a ja sam se nadao nečemu zanimljivom, ali sve jedno. Tako da, to je bilo sve za ovo izdanje Brawl Vesti i to je to. Tako da, dragi moji YouTube, kako vam bilo sve za video, ja sam se još jedno bio zanimljivo ako jeste, ostavite lepi like, subscribe se na kanal i uključite zvonce da ne pustim naredni video, tako da, to je bilo sve za video, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.